Ljudi, nije veštica u pitanju, ne, Indijanka je. Ćao, kako si, Vesna? Ćao, Solence, veliki pozdrav. Aj, cuke, cuke, caj, cuke, caj, caj. Znači, uvijek raspoloženo, Vesna. Pa naravno, naravno, kako i ne bi. Samo da izađemo iz ove 2018. kakva je bila odvratna godina. Svi kukaju, nema posla, nema para. Nije ni moglo da bude jer je bila taka godina. Ali odmah da vam kažem, trojke, petice, numerološke, odahnite, od januara kreće lova. Znači, ako za trudne žene, bit će trojke. ako za trudne žene, imaće para da kupe mleko, pelene i ostale stvari. Tako da, drage žene, slobodno zatrudnite. Eto, to je najlepša želja koju možemo da uputimo svim damama, tako? Tako je. Vodite ljubav! Sale, kao prvo i osnovno, tebi želim da umnožiš ovu divnu kuću i neka ti je sa srećom sve ovo do sada, a i ono tek što će doći. A doći će mnogo toga lepog, dragi gledalci. Pratite sve emisije Kruna produkcije, jer Sale neće da vam kaže, ali ja ću da odam. Biće puno noviteta, biće puno osveženja, biće neke stvari po prvi put viđene kada su muzičke produkcije i muzička scena u pitanju, a o čemu se radi, neću vam sve odati, pratite uredno svaku emisiju. Puno sreće ti želim, svim dragim gledalcima isto tako, sreću, zdravlju, ljubav i budite vredni. Zapamtite, ko radi ne boji se gladi. Sad koliko ćemo parice imati, to je sad druga kategorija, ali budite vredni, verujte u sebe, ako mislite da vam i kosmička energija i mi koje smo vile, nemoj da me zoveš vešticom, ja toga od milja kažem veca veštica, a i u ostalom u Srbiji. Veštica ima drugo značenje odnosu na englesku. U Srbiji veštica je vešta žena. U Engleskoj je to ono odvratno crno. I u ostalom i dalje, Sale, ovo moram da ti kažem i dajem vam domaći zadatak, dragi Krunovci, do nekog sledećeg druženja, pa i možda i do sledeće nove godine, nađite mi adekvatan odgovor za pitanje, pošto nikako da mi niko godinama odgovori. Zašto su u bajkama kroz koje učimo decu životu i odnosu među ljudima, zašto su uvek vile plave, a veštice crne? Znači, vilo, izvini. A ne, svi muškarci vole crnke, vole i plavuše, ali vole i crnke, a veštice uvek crne, a vile plave. A onda kažemo, plava napravila sranje. Nije. Hvala ti puno. Hvala. Ej, čao.